Stara planina u prilogu. Ja već nekoliko godina unazad radim sa decom našeg uzrasta i delim im igrice koje imaju sa temu zaštite životne sredine. Danas je jedan poseban dan, poseban zato što se i u svetu slavi kao Svetski dan zaštite životne sredine. Jel ima neko da je čuo taj dan? Da je znao da je danas taj dan 5. junije, inače svake godine Svetski dan zaštite životne sredine. Znači, ovako ćemo da uradimo da vama bude lakše, da i nama bude lakše. Malo ćemo da reorganizujemo čas, pošto su u pitanju igrice, onda ćemo malo... 23 plus 1 poseban 100, znači...